Večeras ruke ti puštam. Nestaješ mi pod prstima. I ja nestajem i prestajem da verujem u našu šetnju po oblacima. Deo po deo duše si mi uzela. Nisi to kradom radila. Nisi ni morala. Ja sam ti to sve sam dao. Da čuvaš, da grliš, da voliš. Ne da obezvrediš, odgurneš, tako da zaboliš. Ne, neću te kriviti. Morala si sve to uzeti. Ponovo sam na glavačke pocu okrenuo. Ispred tebe se prosuo, rasuo i na kraju istekao. A koliko ćeš ti iz mene isticati, ne znam ja, nebo zna. Ako te već ispunio nisam, možda te ispraznim odlaskom. Izopačio sam te i ti si mene. Ljubav smo izopačili. I zato večeras neću govoriti, bit ću tiši od kamena u tvojim grudima. Dok ti uživaš u pobedi, tama guši me. Noć nas proždire. Večeras ruke ti puštam. Nestaješ mi pod prstima. Ostaješ u mislima. Predajem te snovima. Idem u susret okeanima. Oni divljaće predamnom, znam. Vetrovi stene klesati predamnom, znam. Kamen je oštro stopala poderati, ali ništa me više neće vratiti. Sve sam ti dao. Kao oklop imam samo ove drhtave ruke. Lažem da nisam ništa uzeo. Ipak sam poneo toplotu tvojih vlažnih obraza u svojim dlanovima. Bila si hladna, toplih suza, nečujna. Ipak ti je ponos progutao glas. Urlik iz mene podići će ptice u nebo i mene do neba. I među pticama šetaću sam po oblacima. Bez tebe pored sebe i bez tebe u mislima. Dok jednom sa visina ne ugledam to samotno ostrvo i nekog na njemu i nikog u sebi. Na njegovo tlo položit ću telo to, tela dečaka umornog i od ostrva ovog sumornog napraviti čaroban svet. Tamo, među oblacima, posmatraću odlazeći ptičji let i tako podignute glave dočekati nove dane.